tako nešto, na tu foru je bilo, da. U kvizu stigni me ako znaš, stigli su te. Pa kao, nisu me stigli, u smislu nije me niko pojeo, da, ali ovaj, falilo je par polja do kraja tamo da pobedim. Ovaj. Bila je interesantna ta epizoda zapravo, jer nas troje smo, jedan taj takmičar je brzo pojeden, ali nas troje smo išli onako do kraja, svakom je nešto pomalo falilo i ovaj jedan dečko odgovori kao svih šest u nekoj rundi i tamo kao pobedi. Ali onako, to je nešto, da kažem, što je malo falilo za pobedu, da. Ono što ti je tu uočljivo, makar kad se gleda sa strane, jeste sama dinamika. Kao da nemaš previše vremena ni za razmišljanje, ni za odluku, ili odgovaraš po onom principu polusvesnog, nesvesnog, ili gubiš. Da, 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 znači to se vidi i sa strane, a još kad je tamo na snimanju, to se baš osjeća, mislim, gdje blokira mozak u sekundi, bukvalno. Jer 30 sekundi, 6 pitanja. I sad, znači, 5 sekundi po pitanju. Ja se sjećam neke gluposti, ne znam, bilo pozivni broj za Srbiju, znači, ono, banalna stvar, kao, i meni nešto tu sad u sekundi iskrstava, ne znam, za Užice 0.31, pa kao, a nije to, tako, znači, baš se, ono, zbuni se mozak u brzini, da. Koliko je bilo tih pitanja koja su i banalne i na koje si znao odgovora da si tu preskočio ili pa jedno dva, da, bilo je to za pozivni broj, to nisam stigao, nešto bilo pri kraju, ovaj, da, mislim, baš ovaj, i još sam nešto sam beton, čini mi se, ja rekao asfalt, tako nešto glupo, da, ovaj, bilo je takvih slučaja. Kod Memedovića? Kod Memedovića Potera bio sam. Dobar sam bio u onoj prvoj igri, ne mogu sad setim sume, to je sad nešto izmenjeno, više se sad osvaja. To ide sve sad po 15.000. Sad je po 15.000, kad sam ja bilo je po 10 i recimo da sam 7 odgovorio tačnih ili 8, ne sjećam se nija više. Imao sam solid, znači prva igra, e posle me stiže Žarko brzo, jer ja odoh na onu višu sumu. Koliko si dobio na više? 300.000 i 350 možda. E sad, recimo tako, 300-350. Pa znaš kako, ono, oduzima se od onog poreza, kako se već kaže, PDV od nagrade i sada sam uzao recimo 70.000, ono se oduzme još 20%, ne znam, i sad to nije toliko neka para, znači, rekao, ajde, probam višu, šta ću, to. Međutim, Žarko. Žarko, dobar jest, pa dobro, svi su oni dobri, onda ne znam nijako bi ovaj teži bio, da. To je ono o čemu smo mi malo pričali dole na kafi. Šta misliš, da li u suštini zaista znaju sve ili imaju određeni spisak i kontingent pitanja koja prelaze sami tragači? Pa ima prostora za sumnju u tom smislu. Mislim, mi ne možemo to znati zaista. Ja ne znam šta da kažem. Mislim, ali prosto koncept kviza je takav da se otvara prostor za sumnju. Jer kao čovjek prosto možda kaže kao pa čekaj da li je realno da sve ovo znaju. Mislim, ja sad, pa ja znam te, da kažemo, te fanatične kvizaše iz tih kvizaških zajednica i tako. Mislim, nije to nemoguće. Ljudi kojima je to ceo život kvizovi i tako, mogu oni zaista da imaju ogromnu količinu znanja. Nije to toliko nemoguće, kažem, ali jeste malo kao.